Suprotstavila im se zvezda realitija Zadruga Miljana Kulić, hitno diskvalifikovani Šo, nakon što je krvnički napala svog bivšeg momka Lazara Čolića Zolu. Sada je isplivao zabranjen snimak na kome se čuje kako se Miljana prepire sa članovima produkcije. Postaći hronično, ako mi ne donesete moju adekvatnu terapiju, zapretila im je ona. Miljana, upravo si dobila terapiju koja ti je prepisana i nemoj da lažeš u programu i da obmanjuješ narod. Ovo što si sada dobila ti je terapija. Znači, Miljana, nismo svi budali, odbrusio je neko iz režije.